krenemo i o vedrijim temama. Vi ste ministar za smak sveta. Prošle godine se toliko pričalo o smaku sveta koji se na kraju nije dogodio. Normalno. Pa mi smo odgovorna vlada. Učinili smo sve da do smaka sveta ne dođe. Ma to se vidi. I rezultat je evidentan, jel? Da, apsolutno. Ali nema opuštanja. Nema opuštanja, moramo biti na oprezu, jer... Tačno. Jel, smak sveta svakoga dana može zakucati na naša vrata. Da, apsolutno. A šta je vlada čini po tom pitanju? Pa, pripremamo platformu. Pripremamo platformu koju ćemo dati na uvid evropskim zvaničnicima, zatim ambasadama Sjedinjenih Američkih Država i Rusiji. I sad dok oni to odobre, to može ući i u skupštinsku proceduru. Samo da ne bude ko sa Halejevom kometom. Skupštinska rasprava je trajala od jedne pojave do druge. Pa jest. Moram priznati, ali morate priznati da je bilo previše amandmana. Pa dobro, to jest. No, mi smo spremni na sve, tako da, evo, pripremili smo jedan komplet u slučaju smaka sveta koji ja baš slučajno imam ovdje kod sebe. Mogu kamere, jel? Evo ja ću, izvolite. Dakle, to je komplet za 4-članu porodicu. Nema nikakvih negativnih indikacija, vrlo lako se koristi, garancija mu je 5 godina. A možete ga nabaviti u svim boljim apotekama po ovoj simboličnoj pristupačnoj ceni od 850 dinara. Naravno, požurite da ga kupite, jel tako? Jer vrlo uskoro će biti obavezani samim tim i skuplji. Dobro, ko proizvodi to? To proizvodi jedna italijanska farmaceutska kuća, poznata, a uvozi naša, domaća. Srbobol. Srbobol? Srbobol, da, domaća firma. Pa to je ona firma gdje vam je Pašenog direktor. Jel? A znao, čekao sam. Jel? Ovo te čekao. Ono, sukob interesa, jel? Ali nije. Dobro? Da, ali nije. Nije. Pa razveo se od moje svastike. Čuj. Evo ga. Pa nije. Dobro, ali otkud mi znamo to što se on razveo, to nema nikakve veze. On ne može biti dalje u talu s vama, to je sukob interesa. To. Bezobrazan, znaš? Bezobrazan. Šta tebe, bre, briga za moje porodične odnose? Pa nije mene naš... To je moja familija. Šta je bilo, bre? Molim. Molim! Ne, pokidajte, polako. To našu javnost. Mi smo jedna objektivna, transparentna televizija, mi to moramo objavljivati. Šta da objavljam? To. Da ti objavljuješ moju familijarnu... Da napolje. Da te ne vidi, bre, baš napolje. Ne, vas pita nijedan. Te mama to učila tako.